mi smo sa onim uličnim sviračem želili na taj način da, da kažem da najavimo sam početak leta. Možda malo kasnimo sa objavljivanjem svih programa koji će biti tokom pirotskog leta, ali mislim da ima sasvim dovoljno programa, tako da će naši sugrađani biti zadovoljni. Odnosno, tako da kažemo, što više bude polemike oko toga da će biti i koje će koncerti biti. Ove godine ne planiramo organizaciju nekog velikog koncerta, da ne kažem da ne smo došli u tu situaciju. Ko da bude, ko da ne bude, a mogu da vam lično kažem da su i cene od prošle, ove godine još veće nego što su bile prošle godine, tako da zaista svaki čas onima koji uspevaju da organizuju te koncerte, budimo realni u Nišu, vidim da ima zaista divnih i puno koncerta, ali to su ogromne pare koje se ulažu. Mi sa jednim koncertom održenim organizujemo celo pirotsko leto, mislim, tako da zbog toga smo se ove godine odlučili da imamo, kao što smo i najavili prethodne godine, da imamo što više dečijih predstava, tako da će naši mlađi sugrađani zaista biti, ja se nadam, iznenađeni i da će uživati u tim dečijim predstavama. A za početak, kao i svake godine, prva manifestacija kad je Dom kulture u pitanju je Amaterisom na gradu. Koncert će biti održan za Vidovdan na omladinskom stadionu, na rukometnom terenu omladinskog stadiona od 19.30. Ulaz je besplatan, tako da pozivamo sve naše sugrađane koji vole folklor, neka dođu, da ne bude kao što smo sad imali ove koncerte tokom maja meseca, pa nije bilo dovoljno karata, pa su se neki bunili, ne mogu dođu i tako dalje. Na omladinskom stadionu ima sasvim dovoljno mesta, neka dođu i neka uživaju. Još jednom da pogledam, 28. juna po 19.30 sati omladinski stadion, rukometni teren, znači to će biti taj koncert. Posle toga, Dom kulture ima još 20 različitih programa tokom pirotskog leta. Krenut ćemo od 1. do 4. jula, imat ćemo tri dečje predstave u Svetu bajki, Maček u čizmama, Kad su deca kući sama, a 3. sedmog ćemo imati mađioničare Pixi i Zeka, bili su pre neku godinu, zaista su interesantni mađioničari, zaista vjerujem da će deci biti interesantni. Ne sreće se, da sam pomenuo u startu, znači to su u principu, svi ovi dečji programi, dečje predstave su u principu za decu 2 plus, 3 plus, pa najviše. Tako da, oni stari mogu da dođu da pogledaju, ali uživat će pre svega ova mala deca. Takođe, kao i prošle godine, u saradnji sa Fakultetom dramskih umetnosti i njihovom organizacijom u Temskoj, organizovat ćemo i ove godine koncert ansambla Binički na Omladinskom stadionu, za danas tog jula. Dođite, pretpostavljam da će ponovo biti neka filmska muzika ili tako nešto, ne znam tačno koji će biti repertoar, ali svakako će biti interesantno. Prošle godine mislim da je bilo dosta ljudi koji su to gledali, Binički da možda se ne dovodi stalno, tako da je to jedan od koncepta koji su ovako interesantni i za starije. Posle toga pravimo dvonedeljnu pauzu što se Doma kulture tiče i nastavljamo 22. jula. Idemo sa Klovnonskom kavgom, to je duo predstava, zatim imamo Zlatokose i Brinz 23. 24. dečija predstava Majstor Mario. Predstave su od 20 sati. Za sve predstave, znači sve predstave koje će biti u okviru pirotskog leta su besplatne. Sve će biti na maloj sceni, ukoliko padne kiša, naravno jedno sat vremena pre početka predstava ako pada kiša, prebacivat ćemo se ovde u salu Doma kulture. A 25. smo dogovorili, u 25. smo dogovorili pesnika Marka Milošinić i Borisa Nežaka, u principu je kabare. Pesničko veče bit će interesantno, ne znam, svi oni koji imaju Instagram, verovatno prate ili nekoga zaprate da vide, zaista je divan program. Pa posle toga nastavljamo sa dečjim predstavama. Imamo dečju predstavu Tri praseta, Čarob 29. 30. imamo dečju predstavu Čarobna metla, 31. koncert Hora Doma kulture, pitanje filmska muzika, to će se predstaviti naš hor, Horić, vjerojatno pevačka grupa, Lutke, tako da će to biti jedan od, da kažem, tih malih koncerta. Za prvi i drugi august smo planirali, prvog augusta smo planirali u našem bioskopu da se pusti dečiji film, dečiji odnosno crtani film, od
19 sati, a drugog stava ćete upitati domaći film, tako da također je besplatno ovo za neke dođu da pogledaju to. Kao što znate, bioskop ne radi tokom augusta, tokom jula meseca, augusta krećemo se radom, to će biti neki novi film koji će biti na repertoaru, koji će se naravno plaćati, ali ova dva filma će biti besplatna.